pošto si glumica, imaš moć ubeđivanja da ubediš naše gledalce da kupe jedan proizvod. Aha, i ja sam prodavac, jel? Tako je. Tako je. I odgovaraš na neka pitanja. Dobro, i to treba da se u što većem broju prodaje, jel? Tako je, ja ću ti da... Kako znam i umem da uvalim nekom. Tako je. Tako, ja ću ti govoriti nešto. Znači, gledaš onu kameru pravo. I evo, prvo ti imaš 10 sekundi, zašto treba kupiti taj proizvod? Izvoli sam. Kako zašto? Mislim da je potpuno suvišno pitanje zašto je to genijalan proizvod. Apsolutno genijalan. Ja dok li nisam znala za ovaj proizvod, moj život je bio pre svega dosadan, a onda posle toga nije imao nikakvu svrhu. Noću sam se često pitala zašto tako nečeg nema. S druge strane, porodice bez toga ne funkcionišu. Manje će razvoda biti, verujte mi. Mnogo manje razvoda ako ovaj proizvod imate u vašem domu, verujte mi. A možda će i deci sutra koristiti, mislim, ne znam. Možda nešto treba da im ostavite u amaci. Da li bi poklonila tašti za 8. marta ovaj proizvod? Moja tašta ovo već ima. Da li ovaj proizvod? Znate zašto ima? Misliš svekrva. Da, sve kao iz ima, da, to sve kažem. Pa, tato, naravno da ima, pa ona je žena vrlo mudra, zato to ima. Da li ovaj proizvod daješ Vujadinu? Vujadin? Vujadin samo o tome misli. Ali to je stvarno najiskrenije. Ne to što sam ja prodavac, nego verujte mi, ja nemam koristi od ovoga, ja radim za platu, ali ovo vam kažem zato što je stvarno fenomenalna stvar. Da li ti koristiš ovaj proizvod i kako? Ja nikad. Ja nikad, ali oko mene svi, zato smo svi srećni zadovoljni. Gde držiš kod kuće ovaj proizvod? Pa imamo više primjera kao ovoga, da gde god zađete u bilo koji deo kuće, to ima. Ili vrlo kvalitetno, a povoljno, što je vrlo retkost. To što je retkost. Šta je najbolja stvar kod ovog proizvode? Sve, ukus, miris, izgled, kvalitet, boja, jednostavnost u primjeni, što možete bilo gde da kupite, svašta. Mislim da ne nabrajam sada, dugo će trajati. Samo još vam pitam, u kojoj situaciji treba izbeći korišćenje ovog proizvoda? Pa mislim da taj koji izbegne shvati da je pogrešio i nikada više sebe neće dovoditi u tu situaciju. Bravo, Mirka, bravo! Bravo! Bravo, Mirka! Znači, po svoje prezentacije dođem i da probam otrov za pacove. Ali vidi da ti kažem, ovde negde se vidiš otrov, nisam stvarno znala. Obično kad negde prodaješ, kažeš ja koristim, verujte mi, Maja. Ali ja sam osetila da treba da kažem da ja ne. Ja nikad kažem. Da, ja ne, a svi okolo. Svaka čast, svaka čast.